drugo kolo se ne plaća. Da, da. I treće, mislim ono koji ide do kraja. Kaže, ne isplati se biti, kaže, u klubu, kaže, da gostaviš, kaže, ovaj, više će daš bar da sudireš. Da, da. Da. Jedan počeo ti moraš da samo radiš. Da, da me ne ometaš u radu. Da. Tamo jedan ide na... Znači, Filipa ćemo da gledamo s ove strane. Gdje si, Lazare? Gdje? Gdje, gdje? Đole! Da, to ti je Đole. Kolega je. Zdravo, zdravo. Ne znaš, nemamo šansu.
Jelošića. Bravo, majstore! Nije pao gol, nije. Jeste, jeste. Za njih. Jeste? Pa za njih, pa da. Pričao sam nekom nisam. Pao gol.
pomognim pa da se vrati. Igor! Ajmo, Sokovi, crni htjeli. Ode, nema ode! Ajde, ajde, ajde! Ajde, ajde! Ajde, ajde! Ajde, Pićo! Prva!
Thank you.
Daj, lepo, lopta. Tako je. Bravo! Bravo! Bravo!
Pa daj bre, sudija, drži ga bre, jebote, bog te jebo. Pa šta treba da radi? Bre, sudija bre, pizda ti maciraj faul bre, magarčino jedan. Šta treba da bude faul sudija? Pa je, ba se, rukama ga držio, ne svira ništa. Ne, ja to sudija nikada ne mogu da razumijem. Ne, pazi, ovi su očigledno jači, znači nema tu... Još budu proti... Pa... Pa učinu za... Dobro bi treba manji ko boj. Ma da, jedi govna više sa sviranjem, jebate, bol. Ajde. Ja, svaki sviram. Ma, ej. A ovo je sad ovde bi oči gledam što nije. Ajde, dobro.
Išta ga drugi, bre! Alo, Magačilo jedna, bre! Zađi malo pravi, zađi! Veli! Ladna, kuta, kola, sve te je. Bravo, Kevđe, bravo! Ale... Razumeš, mogu ga prostije vratiti njemu i... Pa, a te da ga prebaci da ga zaobiđe, ali ovaj ga drži opet rukama. Ovaj da će, ovaj da bude... Razumeš, što bih teo nego. Prostije mogu ono... Da, mogu je. I ne bi bila izgubljena lopta. Da. Bez veze Ken ostaje napred, najsporiji igrač. Šta će? Da odmah. Pa je... Ali mogu, ako nije do toga, mogu nekog drugog klinica da pusti danas da igra i gotovo. Razumeš? Pa. Mislim, ono što bi ja uradio ovako, ne misliš dalje da. On treba tu da su u sredini, da može on da pošalje od lopta. Pa da, ne on da istrčao. Ne mora mnogo da trči, jer nikoga ne treba. Thank you.
Jeo te, daj Nemanja jedan pas kako treba, jeo te, svaku loptu je pogrešno dodao. Nemojte nazad loptu, jevi ga. E sad sviraš, jevi ga, šta sad sviraš koju kućku materijalu? Broj 46, nešto 43, uvatio. A nemoj smo da gledaj broj rukom nekom. Opa, nemoj. Odmah bre na levu je. Bravo, bravo, bravo.
Daj brže, bre, Duka, jebote. Češ nazad, idu pičku materinu više. Jebote, samo nazad loptu, pa nazad loptu jebote. Daj golmanu. A sad mi je objasnio i ovo što je igra, ono je pa što je neko napred ne bi bio gol. Pa. Jedine terenu. Pogledaj. Beži Filipe, beži Filipe. Ajde, ajde, ajde. Sane, vadi. Prosledi, on je držao 5 minuta, loptu jebi ga i... Ako ne može da mu doda, onda muči. Nešto odmah da prosledi loptu, on 5 minuta drži loptu. Ajde. Još ti taj futbol. Nemanja, i ti Nemanja! Ovaki to je dobro, ali nema što to gledaju. Mnogo je to spora lopta, ne može da je takva lopta. Spora, da. Ne može da je takva lopta da imaš. Ej! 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 Ej!
Nemanja mrzni dupe, malo idu pičku materinu više, jebem ti fudbal taj jebote, stoji ukopan u mestu. A daj loptu bre više, jebote, bog te jebo. Poslije majci, jebem ti sve. Pe u pičku materino više. Thank you.
Jebote, da, izvedi ga više, jebote, bog. Sve lopte dade u pičku, man. Pa sve lopte dade, jebote, izvedi ga više jednom, jebote. Pa idi, bre, jebote. Ma dobro. Ništa. Kako je Kena, i Kena. Kako je Kena, i Kena.
Ajde do kraja i Keni, ti je viga pa što. A upravo je Stevke, ga šta dižeš ruke i imaš loptu, deraj dalje. Come on.
povrati je nekome, lakije je, boga bog. Guraj! Penal sudija, ajde, ej! Majstore sudija! Alo! Kriste! A, Laki, kako ga ne umao, jebote. Zato što nije treba da da gol, nego treba da penal dobije. A ne? Treba da da gol, dao bi ga, jebote. Pa, da nam mogla. Nego... Pa, bez operčenja je mogo, mislim, ono, znaš. 2-0 vode, ovi nije. Ono da će neko i da ga grdi. Da je spiro. Daj mu ne panike, brate, daj mu brže, bre! Alo! A sad kasno, kad su se svi vratili, sad mu dali. A da, i način su sad stigao. Znači! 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 On bi igra sam, jer nego uzme drugu loptu, pa nek igra sam. Odio se posao. Ona! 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 Bravo sad, bravo sad. Pa daj, vole se ubio trčanja, jebote. Ej, u pičku, materni futbal, jebote.
kurac, bre, sudija vidio lopta ovde, bre, Magarčino jedna. Daj mu sad žuti karton za to. Magarčino jedna, pizdati, mače Daj bre, Kene, seri više, jebote, evo, šta si ti uradio, pa mu nešto govoriš, je. Ajde, u pičku, mati. Ma, bar je završio. Ma, edi, bre, jebote. Bravo, Aleksa, bravo, Aleksa. A nije faul, sudija, bre, pa kak, nije, sudija. Ne zna ti materina dupa. Eto ti trajko jednostavnije, Simo, sad da guraš do Kena, a Ken tebi vrati nazad. Aaaa,
Vidite, on Kena ne smije da zameni. A? On Kena ne smije da zameni. To smije. Pa jebo. Treba je sam vidjeti. Treba je sam da se ponudi. Da se ponudi sam. Pa hvala Bogu. Da ne gledamo ove slepce kada je već ovaj naš izašao. Thank you.
Četvrti je glavom, centar šuti glavom, a treći je, ovaj, kako beše, treći je gol. Nešto po desnoj strani, pa nešto, neko ubacivanje neko bilo. Sviraj bre kraj sudija. Sviraj kraj sudija, molim te. Mi su cijelu utakmicu, sad će na kraju i... Bravo, bravo,
Daj, bre. Thank you.
That's all.